u zadnje vreme smo uglavnom nekakva više teme koje pogađaju svakog od nas sasvim lično govorili, da vidimo šta to se oko nas govori. Vidimo da je izgleda počelo jurenje po ulicama ovde po Beogradu. To je veoma zanimljivo. Zamislite ako svi budu jurili sve po ulicama. Imaćemo tako reći rat na ulici. U ovom novosagrađenom lepom gradu iz lepih kuća izlaziće lepi kriminalci koji će se lepo ubijati. I, ili će ubijati sve nas koji ne živimo u lepim zgradama i lepim stanovima, nego on kraj grada ili na mestima gde su nam još mama i tata dobili stanove, pa samo zato dok fini momci nabildovani i naučeni da se bio i sa nula mozga dolaze da nam prazne glavu svojim simpatičnim pesničicama. Znači, eto tako neko stanje, izgleda kao da su neki to priželjkivali, ne samo da su priželjkivali, nego izgleda naročito one kukavice koje su ćutale i ne bi sada mogle nikome ništa slično da urade, i samo priželjkivala nešto tako, to mi se nikako ne dopada, likovi kao i ovo Bakić, a šta mislite, kako se bije i ovo Bakić? Nije li to, nije li to možda komično, čemu on može da nauči čovek? I svi slično govoreći, mislim, da, kuka i motika, partizanski odredi. Da, to je kod nas, međutim, izgleda da partizanski odredi svuda nešto, vidimo, Moldavija, Gruzija, isto partizanski odredi tamo rade, svego partizane, naročito neki od ovih ovdašnjih partizana, a i tamošnjih partizana. U Gruziji se pobeđuje na izborima kao što je Biden pobedio Trumpa za noć na takozvanom referendumu, i taj referendum vraga će im uspjeti, mogu samo da razviju ratište novo. Ali oni druge fronde su hteli da otvore, i ne uspevaju da otvore, jer Gruzija za malo neće. Za to malo što Gruzija neće, za toliko i mi nećemo, a to je u ovom trenutku dovoljno. I to je mnogo više nego što zapravo izgleda u odnosu na sav pritisak i sve plaćenike koji rade za Amerikance i njihove sluge. Mislim, kad kažem Amerikanci, sve to isto, Amerikanci, Englezi, Nemci. Pa kako nam kad slatko dođe, Da. Tamo gde se brani sloboda sveta, to je na ratištu u Ukrajini, vidimo da im ovi jebu kevu, jedino što to ne može da se radi tako brzo da bismo mi sutra videli zoru. Pošto bez njihovog putovanja kao ovde, mi možemo samo da vidimo šta su posledice odbijanja ulaska u Evropsku uniju bez Kosova i Metohije. Pošto nećemo ući u Evropsku uniju sa Kosovom i Metohijom, jer Evropska unija neće Srbiju sa Kosovom i Metohijom, nego onako kako su oni odredili da to treba da bude. Tj. Da Kosovo bude neka nezavisna zemlja, baš mi sad prosti. Dakle, na tom ratištu se događa najvažniji boj i svaki bliski istok u ovom trenutku, ma kako se strategisti možda ne bi složili, ili Pacifik, izgledaju mnogo manje važni, jer nema beskreno mnogo tih ratišta i pravaca, a ovo je najvažnije. Rusija se nijotkuda ne bi ni mogla osvojiti, osim da se napadne iz Evropske, da se napadne njen evropski deo. I on se ne može napadati nijotkuda od zapada, juga,
kao što su probali sa Ukrajinom. I to se naravno neće dogoditi, to neće proći, osim ukoliko Kamala i njena ekipa ne dobiju, onda bi sledio treći svetski rat, naravno, koji, već da ne pričamo po svojim, bio bi kratak u svakom slučaju, 30 do 45 minuta, time možemo se tešimo, ali recimo nas Beograđana ne bi bilo sigurno, da li bi neko ostao u Kremni, to ne znam, ali možda u južnoj Patagoniji bi, otprilike, neki južni Novi Zeland, pa ni to, jer po logici rasprostrenja gasova, takozvane kinetičke teorije gasova, pre ili kasnije sve bi se to više ili manje izjednačilo, osim na nekim mestima koje su, dakle, sa povišenom zračenjem. Elem, dakle, ukoliko nećemo treći svetski rat, onda je to za nas dobro, ali sad već kad ovako skakućemo s teme na temu, možemo da vidimo šta će biti posledica ukoliko pa Kamala ne pobedi. Drugarica Kamala je, drugarica Kamala je zapravo neko ko bi ovako doveo do trećeg svetskog rata sa Rusijom, ali i drugarica Kamala stoji na jednoj na čelu jedne bande, ili bar onako s polja da se to gleda, koja, ukoliko Trump pobedi, izazvaće građanski rat. E, to bi bilo lepo, to bi bilo lepo, da se svetska vlast izjednači i moć tako što jedna moć samu sebe zapravo učini manjom. Nažalost, možemo to govoriti u normalnim rečima, ali baš isto kao u vreme 11. septembra, velika većina sveta se raduje da u Americi bude loše. Nije to zato što ja to kažem, nego zato što je već svuda, gotovo svakome jasno, ko je najveći teret u ovom svetu. On je teret i ontološki, jer to je ona, kako da kažemo, ona vrsta krize koja uvek ima smisla, ona nekog privrednog stanja, nego stanja fatalnog ishoda, mogućnosti fatalnog ishoda. To je ta priča. Nažalost, kao što vidimo, nikakve stvari nisu jednostavne. Umesto priča o bitkama, herojima, dvobojima i ostalo, svi stvarima koje se dešavaju jednokratno, tako bih rekao trenutno, ali svakako u malom vremenskom rastojanju, mi zapravo imamo jednu istorijsku borbu koja traje više generacija, i ne znam se kada će se ona završiti. Drugim rečima, mi svoje sobstvene živote, svoje sebične i egoistične ličnosti, koje toliko zanemarujemo po objektivnim kriterijumima, ako bismo davali sebi najbolje. Sami smo uvučeni u čitavu tu priču, bez obzira da li hoćemo to ili ne. Ne samo da nema tog pustog ostrva, niti sela u koje se može povući i pobeći, nego to počne da nedostaje kada bi se tamo negde i otišlo. Onda se zavisi od toga jeste li za sobom porušili mostove ili možete opet da promenite odluku. Kako bilo da bilo, dakle, ukoliko Kamala ne pobedi, to jest ukoliko pobedi drugi čika, u kog se neki ovde uzdaju, može da se lako dogodi građanski rat u Sjedinjenim Američkim Državama. Biden je rekao nešto u doslovnoj šifri
koja uvek ide kad su satanske stihovi u pitanju, to znači gledaju na traške. On je govorio da ukoliko njegova drugarica Kamila ne pobedi, da će Trump pokušati da izazove nemire. E, to je upravo u kontekstu čitaj obrnuto, ovaj, upravo to. Tim kontekstom čitaj obrnuto ne može se baslužiti tek tako, ovaj, ali ta čitanja vrlo često ovaj, ne omanu ukoliko se dosledno provode. Ovo je jedna od takvih. Ovaj. Mi smo i ovde na Danga TV-u ovaj, i dakle, već davno govorili o toj izjavi Kamale Harris, ovaj, koju vidimo da sada ponovo vade, a ona je više od godinu dana stara, ovaj, to je da treba smanjiti broj ljudi na planeti. Ovaj. Drugim rečima, može se besomučno gađati i ubijati na svim delovima sveta, jer nego čuvamo Amere, a ne moramo ni sve Amere da čuvamo. Nikakve Latinose ne moramo da čuvamo, nikakve Crnčuge ne moramo da čuvamo. Mi Amerikanci, mi smo Amerikanci, Arijanci, jebote, mislim, neverovatno skoro. I to su poslednji radovi medijske Viagre koja ovaj, daje iluziju toga da možete da se merite sa nama. Dobro je, ovaj, ali ja mislim da bi mogao da izbijete građanski rat. Za njega postoje svi uslovi. Tolike protivrečnosti postoje. Ovaj. Problem je u tome da je i sama američka država dovoljno pametna da to sebi ne dozvoli. Ovaj. Ili je bilo pametno? Vidjet ćemo. Bolje da ja ništa ne proričim, jer to i da proreknem tačno nikome ništa neće značiti, pošto niko ništa o tome, na to ne može da utiče, ovaj, čak nikad se radi o posledicama. Možemo samo da budemo svesni stvari ili manje svesni, jer evo vidimo, ovaj, umesto tog sveta, neki od nas koji smo stariji, možda nećemo dočekati ovaj, da vidimo novorođeni svet koji se, evo vidimo, rađa u gradu Kazanju, ovaj, gde su neke zemlje ovaj, nastavile da lagano osvajaju svoj prostor i uzimaju sudbinu, bar kad je ovaj, ova planeta po pitanju ovaj, u svoje ruke. Jel onoliko koliko do čoveka. Taj BRICS, on prosto inspiriše, to je, ja ne znam kako ljudi uopšte mogu da smatraju da se sve deli na dva bloka, ne deli se sve na dva bloka i naravno ne na dva ista bloka od kojih je jedan crveni, drugi plavi. Treba zaboraviti te vojne igre koje su se igrale na vojnim vežbama u socijalizmu, ovaj, pa i danas vidimo ovaj, svuda po svetu. Stvar je sasvim asimetrična, BRICS nije ono što je Amerika, on je nešto kvalitativno drugačije, inače sam po sebi ne bi imao smisla. I ništa se nije uvek vraćalo u nekakvim civilizacijskim revolucijama na neko prethodno stanje, bez obzira na prirodni napredak u okviru bilo kulturnih, bilo vojnih, bilo totalnih revolucija, ovaj, to su samo neki ovi koje je u poslednjih stotinja godina ovaj, revolucija pojela proglašavali to nekakvim opštim usudom. Mi ne možemo reći da su takvi ljudi dobronamerni uopšte. Elem, to kažem da, dakle, BRICS predstavlja nešto što obećava, nešto neko svošarenilo, ovaj, hajte, gospođice, udajte se za Crnce i Arape, a mi ćemo da ženimo ovaj, Crnkinje i Latino žene. Mislim, bit će svi oni Srbi ako to ne budemo radili u velikim količinama. Ovaj. I napokon ovaj, vidimo da ovaj deo sveta, kome se mi nalazimo i kome kobajagi, kao težimo, ovaj, jel, ne dakle ka BRICS-u, nego ka ovom drugom. Ovaj, kanti za džubre.
na onoj strani na kojoj se uvijek baca kamen. I ta čustvena kuga koja je prestala da bude tek čustvena i nema više ni jednog merila, jer gospoda mrze da se brinu o deci i da troše na decu, kao i gospođe, a gospođe usput ne žele više ni da rađaju. Ej čoveče, gde u svetu ima negde da dobiješ 5000 evra da kad dobiješ dete, mislim, to nigde na svetu nema. I ništa im ne vredi, toliko ne žele više. To je nešto potpuno protivrečno ljudskoj prirodi. Da znamo da porođe boli, boli kad se ide u vojsku, boli i mnogo toga, a i boli i kad svega toga nema, dosta je dovoljno stvari koje bole. Time što nećete imati decu ne znači da ćete biti bolji ili ćete nešto dobro učiniti za sebe. Kako se užasno stanje. I to ne samo kod nas, nego svuda u svetu belih ljudi. Ostaje samo da verujemo da oni koji su, nećemo da kažemo anđeli u civilizacijskom krugu, ali da kažemo da žive siromašnije. Izgleda samo oni prave decu. U prvom delu rata između ovih ludaka na Bliskom istoku koji pokušavaju da takođe pošalju u svetu dođavala, Palestinci su imali za prvih pola godine negde oko 20.000 rođenih beba. U celom ovom paklu. To je tako puno života kada čoveku sve udobnosti života i čak elementarni uslovi za život nedostaju. A onda paradoksalno, kao što sve sociološke analize pokazuju, mislim čak nije potrebno ni prizivati ih, tamo gde je više para, tamo gde je viši standard, tamo gde se navodno bolje živi, tamo je paradoksalno manje dece. Slažem se da je zapravo bezglavo razmnožavanje nešto potpuno primitivno, baš kao što je odsustvo imanja dece, nešto potpuno sebično. Čini se kao da se ne nalaze ta dva stava na kraju dva kulturna pola koje vidimo, jel da, na nas savremene koji smo samosvesni, samoživi i tako dalje i nemamo dece, ili ih u najboljem slučaju iz položaja društvenog statusa odrađujemo, bez određenog odnosa prema njima, i onih koji loše žive, ali se stalno karaju i nekako rađaju decu, ne jebu ove kurtone, a viagre im ne trebaju, a i nemaju čime da se zabave, da drkaju na telefonu, na primjer, i tako nešto. Da, gde da idemo još, da idemo u Afriku? U Africi već svi znamo, Afrika polagano pobeđuje, ako ne bude totalne kataklizme, Afrika će se izvući iz svih mogućih pičvajza koje stoje pred njom. Latinosi koji u stvari nemaju snage da se odbrane, odbranit će se jer će biti opšti pritisak, a i oni sami dovoljno, da kažemo, neposlušni, da ne dozvole da ostanu dvorište Sjedinjenih Američkih Država, Estados Unidos. Tako da, Latinosi su sigurno na našoj strani, oni sve i da ne žele da budu na našoj strani, oni bi bili na našoj strani. Tako. Prošeta smo se nekako malo ovim svetom i vidimo da je globalna situacija uglavnom uslovljena ovim potpunim paradoksima koje, kao što smo videli, svuda zatičemo i na kojoj god temi da se zateknemo ponaosob i na pojavi vidimo da je to neka opšta naša situacija, potpunog paradoksa i apsurda. Muškarci neće da jebu, žene neće da rađaju, političari rade za sebe, a ne rade za... a nisu političari, to jest ne brinu o zajednici, muškarci su postali žene, žene su postale muškarci, automobili se voze sve luđe i luđe, ljudi su sve više i više nervozni, živimo kao crvi, grčići se u
svem tom loncu ovo, i ne vidimo da propadamo, naročito mi koji živimo na zapadnoj strani. Mir istoka, to treba da naučimo, neku vrstu mudrosti življenja, koja u životu, šta god da vas se snađe, ipak promišljate svoj život, kao što to čine Kinezi, recimo. Ili bar slušate neke mudre ljude, kao što to čine, recimo, Indusi. U svakom slučaju, neka se kugla sa srećom vrti i neka dođe neki malo bolji dan i za sve nas i za našu decu, za ostale, to jest za naše neprijatelje, nije važno.